Dragi gledalci, dobro večer. Ovo je Test Agency, 13. sedmica. Marija, ima. Ovdje je znoj prostorima. U toku je 13. druci sa... I ovaj naš program, ne znamo sa kojim takmičarom bori se plasman u sledeću sam. Pozitivno takmičara, Zoran. Zoran, doveče, Zoran. Jeste dobro, spremni? Spremni smo, spremni. Ne znam šta će... Ne znam... sa čim se delizaciju u svak. Pa zanimljivo prevo, ne mislim da će ide. Pa lepo naš. Zorane, zdravo, jeste li vi dobro spremni? Doče, Zorane, zdravo, Zorane, jeste li dobro spremni? Nikola, zdravo, dobro spremni? Spremni kao i uvek, kao i obično, kako da kažem, pa ne znam kako da kažem, kraljice je sila i spremna sam za moga i ustit. Sada, uči se. Mislim. Prvo. Sada gledajte, ne prijatelj, jeste. Zorane, evo me, kao je slova, zlata.